Nastavljamo, dragi gledaoci, jutro i slikom ostaćemo u studiju uživo, a pričom se selimo u Nove Banovce. Ovoga jutra sa nama učiteljica Danijela Živković. U pitanju je osnovna škola Nikola Tesla iz Novih Banovaca. Danijela Imenjakinja, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro nam došli. Ono što treba da najavimo jeste jedna lepa priredba ili, kako ste vi rekli, priredbica koju pripremaju predškolska ustanova Radost i osnovna škola Nikola Tesla iz Novih Banovaca, a sve posvećeno prvacima u budući. Je li tako? Pa večera su 18 časova zajedno sa zajedničkim snagama, tako da kažem, sa našim kolegama vaspitačicama iz predškolske ustanove Radost. Priredit ćemo i roditeljima i budućim prvacima jedan lep ugođaj. Dakle, budući prvačići će se oprostiti od svojih vaspitačica, a istovremeno će pokazati svojim roditeljima šta su to lepo naučili radeći zajedno sa njima. A mi kao osnovna škola i naši drugari koji su sadašnji četvrti razred će im za dobrodošlicu prikazati jednu lepu priredbicu. E sad, ova priredba nije tradicionalna, ovo se prvi put desilo da su se dve ustanove spojile, pa da će da nagrade buduće prvačiće, ali tako? Tako je. Priredbu. Mi smo rešili da budemo malo inovativni, pa da probamo nešto što se radi inače u drugim školama. To je, na primjer, tradicija u nekim zemunskim školama koje su vrlo elitne, a mi ćemo vidjeti kako će to nama poći za rukom. Mislim da će da bude dobro, mislim da će svi da budu zadovoljni i eto. Predškolci, odnosno budući prvaci, kao u svim predškolskim ustanovama na teritoriji Staropazovačke opštine, duže vreme su pripremali određene završne programe. A šta je to škola pripremila kada su prvačići u pitanju? Škola se veoma potrudila. Dakle, četiri učiteljice koje će istovremeno i prihvatiti te prvačiće, buduće prvačići između ostalih. Ja sam jedna od te četiri učiteljice. Zaista smo se lepo potrudili, priredbica će biti bogata, na priredbici se nalaze razne tačke, dakle imamo i dramskih delova, imamo i muzičkih delova, imamo i igračkih delova, a također imamo jedan mali školski orkestar koji će dečici pokazati šta to će tek da nauče kada dođu kod nas. Priredba će biti održana u Domu kulture? Priredba se održava u Domu kulture sa početkom, dakle, u 18 časa. A za dečicu koja idu u centralni vrtić, sad oni razumiju o čemu ja govorim, održat ćemo još jednu priredbu, pošto ne možemo baš svi da stanemo od jedan put. Dakle, održat ćemo još jednu priredbu, ona će se održati 9. juna, dakle u utorak sa početkom u 19 časova. Nadamo se da neće biti previše vruće. Aha, jesu jedna i druga priredba otvorene i za roditelje? Da, naravno, otvoren. Roditelji jedva čekamo da dođu i poželjni su i treba da budu. Bake, deke, strine, tetke. Su roditelji ažurni kada su u pitanju neke priredbe koje, na primjer, i vrtić i vi kao škola priredbe? Budu, zaista budu. Zadovoljni smo, odazovu se, dođu. Pa mislim da je to sasvim i normalno za očekivati. Svi se potrudimo da upravo dečici bude lepo, pa zašto ne bi došli? E sada, nova školska godina 2015-2016. Od septembra, dakle, startuje. Ove godine su se u prvi razred upisivala deca rođena od 1. marta 2008. do 29. februara 2009. Koliko će to Novobanovačka škola primiti prvaka ove godine? Pa, da kažem da je tačan broj, se tačno naravno ne zna, ali od 90 do 100 sigurno upisanih imamo. Još uvek očekujemo da uvek možete ostaviti prostora da se upiše još neko dete. Trenutno mislim da se radi o broju 93 ili 94, ali nemojte me držati za reč, znači 100 će biti sigurno. I četiri učiteljice. Četiri učiteljice primamo, jedva ih čekamo, dođite, nama ste dobrodošli. Danijela, pošto danas je Međunarodni dan zaštite čovekove okoline, 5. jun, koji se svuda u svetu obeležava, pretpostavljam da će i vaša škola na neki način obeležiti ovaj datum. Naravno, ja mogu da govorim u ovom trenutku u ime svoje, tako da kažem, niže smene, mi to zovemo mala deca. Svaka učiteljica će posvetiti određeni deo nastave upravo toj temi. Da li će se to raditi, da li će svaka odlučiti, naravno, u svom domenu šta će da, na koji način će to deci da prezentuje, da li će to da bude da deca nešto naprave na likovnom ili će prosto biti jedna fina priča ili ćemo izaći na dvorište pa ćemo naslikati nešto kredama po
na tu temu Kredemo po betonu, svako odlučit ćemo se. Eto, mogu da iskoristim priliku i da te pitam, pošto imaš stariju, da kažem, tu dečicu, četvrtake, koliko je razvijena svest o zaštiti čovekove okoline, o ekologiji, kada su u pitanju deca tog uzrasta 10-11 godina? Pa, pomislili biste da nije, ali eto, mi smo baš imali priliku, pre neki dan smo išli na ekskurziju i verujte da su veoma, eto, na prvu loptu pazili gde, eto, to je ono osnovno što kažem, što smo ih zaista naučili, da ne ostavljamo za sobom smeće. Znači sve gdje god smo bili, deta su se trudila da se sve završi, sve ono što ručaju, što jedu, da ni jedna jedina stvarčica ne bude bačena u prirodu, već smo pokupili sve to i uredno odložili u kontejnere. Začuđujuće koliko i znaju šta je to zaštita životne sredine i zašto je to važno. Mislim da je ekologija kod nas podignuta u ovom trenutku na jedan zaista više nivo. Radili smo jedno istraživanje pre nekoliko godina i mislili smo da zaista deca o tome nemaju pojma, dok onda nismo shvatili da su učenici u pitanju šta je važnije za život, da imaju da jedu ili da životna sredina bude čista, oni su odgovorili da životna sredina bude čista. Što nam je bilo znak da smo zaista odradili dobar posao, jer realno je važno da imaju da jedu. Ali njima je to prosto onako ušlo im je u uši i oni su shvatili, aha, mora biti sve čisto i na taj način su odgovorili. Znaju više nego što mislim. S obzirom da nam je do kraja školske ove godine ostalo nekih nedelju dana, kako ste vi zadovoljni, kakav je uspjeh vaših učenika? Pa moji su sjajni. Sjajni, dobro, nećemo ih onda više hvaliti. Svi su sjajni, ali eto, moji su predstavljeni. Danijela, hvala vam što ste došli ujutro na programu Radio Televizije Stara Pazova i da zajedno još jednom pozovemo sve i danas i u utorak da dođete. Znači danas u 18 časova, utorak u 19 časova, dođite, čekamo vas.